U narednim minutima pričamo o afirmaciji kulture, asocijacija za afirmaciju kulture, organizator je festivala Dan kreativnosti. Na koji način i ko je kreativan ovih dana u Beogradu, vidjet ćemo 5. septembra. A zapravo kako je sve osmišljeno i šta ovakva asocijacija podrazumeva pod svojim radom i dakle, kako će izgledati ovaj festival, čućemo od Filipa Isilovića. Dobrodošli. Dobar dan, hvala vam na pozivu pre svega. Asocijacija za afirmaciju kulture je osnovana sa ciljem da kroz kreativan rad afirmiše na prvo mesto kulturu, takođe i mlade i da im pomogne u njihovom profesionalnom razvoju. Ove godine smo organizovali festival koji nosi naziv Dar kreativnosti. On se održava 5. septembra na prostoru sportsko-rekreativnog centra Olimp na Zvezdari. On je nastao kao posledica, odnosno kao nastavak jedne akcije, to je projekta koju smo imali u saradnji sa Centrom za integraciju mladih i svratištem na Zvezdari. Projekat je imao za cilj da kroz rad sa štićenicima svratišta razvija njihov umetnički senzibilitet, da radi na njihovoj međusobnoj saradnji i timskom radu i da kroz te radionice koje su održavane dva puta nedeljno, da im pomogne da jednostavno razviju i pronađu sebe. Te radionice vodila naša Tijana Dimić, koja je licencirani nastavnik likovnih umetnosti. Deca su bila zaista oduševljena. U početku je bilo malo i onako rezervisanosti i možda im nije bilo u početku toliko zanimljivo jer se... Lako da se prilagode. Mi ćemo sada i videti neke od crteža koje su dečica pravila, radila, da? U početku su to bile neke proste linije, figure, kasnije su uvedene i boje i modelovanje, tako da je njima tada postalo mnogo zanimljivije. Bili su zaista oduševljeni, na kraju su čak, tako je nastala ideja za sam festival, tražili su da pronađemo neki način da oni izlože ta svoja dela. Tako je nastala, kažem, ideja za festival, za organizaciju festivala. Da, kada govorimo o deci koja su, hajde da kažemo, korisnici, odnosno štićenici svratišta u Krvskoj ulici, kako vam izgleda taj njihov senzibilitet, odnosno, dakle, moć umetničkog izražavanja? Rekli ste da su bili na početku malo zbunjeni, malo, da kažemo, stegnuti, ali kako je kasnije to izgledalo? Ne, kasnije to je izgledalo zaista sjajno. Malo, kažem, da se oni opuste, i ima zaista sjajnih umetnika među njima. Možda kroz neke druge radionice se pronađu i neki drugi u nekim drugim temama, ali zaista ja sam bio iznenađen izuzetno koliko tu ima nadarene dece i koliko to njih zapravo zanima. Znate, mi imamo totalno pogrešnu sliku o toj deci. Predrasude. Predrasude jeste. Oni zaista sviđa im se ovo i ovo je... dobar način da ih uputimo na institucije, svratište, škole, da im pokažemo da postoji zanimljiv način edukacije. Kako će koncipiran biti sam festival 5. septembra? Dakle, šta će se dešavati toga dana? Da, samo moram da napomenem da se festival održava pod pokroviteljstvom opštine Zvezdara i samog sportskog centra Olimp i naravno uz veliku pomoć našeg generalnog sponzora srpskih albanskih mreža, odnosno SBB-a. Kompanije koja iznova pokazuje svoju društvenu odgovornost i na tome smo im beskrajno zahvalni. Dakle, sam festival je podeljen u tri dela, to je imaće tri celine. Jedna celina je, kao što smo pomenuli, taj izložbeni deo gde će deca iz svratišta i deca štićenici organizacije Naša kuća takođe izlagati svoja mala umetnička dela. To će biti onako dan za njih, dan kad su oni u centru pažnje. To je prvi deo. Drugi deo je takozvani bazarski deo, gde će takođe mladi umetnici, malo stariji od te dece, ali ipak mladi, dobiti priliku da pokažu svoje umeće, da predstave sebe, svoje umetnička dela. I treći, ali ne i najmanje bitan deo, je programski deo, odnosno organizovat ćemo u otvorenom amfiteatru koji se nalazi u sportskom centru Olimp, program, zabavan i kulturno-umetnički program za naše najmlađe sugrađane. Da. Kada govorimo o ovom prvom delu, prvoj celini, odnosno prodaji izvesnih radova koje će deca napraviti, onda, dakle, dohodak od takve prodaje ide gde? Ići će samom svratištu, odnosno institucijama. Još pokušamo da pronađemo pravno-formalni način, pošto su ipak deca autori tih dela, ali pokušamo da pronađemo način da realizujemo to skupljanje sredstava, da li kroz neke donacije ili kroz prodaju samo tih
njihovih dela, ali nešto ćemo smisliti. Šta je još ostalo da se uradi do 5. septembra što se tiče priprema? Pa dobro, najveći deo posla je urađen, još neke izvođače očekamo da nam odgovore, neke školice, to su, jer i sami izvođači su uglavnom deca, to su neke školice glume, baleta i tako dalje, očekujemo njihove odgovore i nadamo se da će u što većem broju doći da pokažu svoje umeće. Za sam kraj ovog razgovora, kakve su reakcije svratišta u Krvskoj, odnosno organizacije Naša kuća, šta oni kažu, šta njima ovakav vid aktivnosti donosi? Dobro, svakako povećava svesnost ljudi o problemu koji postoji. Na ovaj ili onaj način, promocija, ali ne promocija u lošem smislu, naravno, nego jednostavno da se... Skretanje pažnje javnosti na probleme sa kojima se susreću, da. Ali u svakom slučaju i nastavnici i deca su bili oduševljeni celim projektom i naravno ovim krajem koji treba da bude onako kruna. Hvala vam puno na izdvojeno vreme. Hvala vam.